Je li opasno? Krajnje bezbedno. Krajnje. Ovo je grupa ljudi koji se bave uglavnom ekstremnim sportovima u vidu zabave, zimi, skijanjem, snowboardom, poneko vozi od njih i roller odlično. Ovo je naš izum, baš naš izum. Spuštanje niz na baranici, je tako? Naravno. Sajla može da podnese teren i do 10 tone, tako da jedan čovek u principu od 100 kilograma nije nešto za to. Ova plaža ovde, prirodna, je nešto što nema nigde. Nema ni na bazenu, nema ni na Babinom zubu. Ima na Baranici. Malo straneti na Isvinsko. Dođe ovo, kako to izgleda.